Porodični dan zdravlja i bezbednosti Tigar Tiresa ima za cilj promociju svih aspekata bezbednosti, zdravih stilova života i zaštite životne sredine. Manifestaciju su počasnom vožnjom trenažnih bicikala otvorili direktor kompanije Igor Zemit, direktor sektora za bezbednost i ekologiju Pjotr Sokol, direktor sektora za ljudske resurse Zoran Kostić i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Tigar Tires proizvodi pneumatike koji su osnovni element za bezbednost automobila. Više od 3000 zaposlenih posvećeni su da oni budu bezbedni za kupce. Mi brinemo i o radnicima koji proizvode ovu opremu, o njihovoj bezbednosti, zdravlju i životnoj sredini. To su vrednosti bitne ne samo za Tigar Tires, već i za lokalnu zajednicu. Zato smo danas izašli iz kruga fabrike da te vrednosti delimo i promovišemo. Imamo mnogo načina na koje brinemo o bezbednosti radnika. Prvo je preventivno posmatranje operatera kako rade, menadžeri su stalno u pogonu da upozore radnike. Drugo, oni stalno imaju treninge o bezbednom ponašanju. Pokrenuli smo i program održive bezbednosti. Imamo mrežu operatera koji su glavni korespondenti u prenošenju informacija važnih za bezbednost zaposlenih. Imajući u vidu input naših zaposlenih, mi smo pre 3 godine počeli sa programom dodatno zdravstvenog osiguranja kroz program Unike. Ove godine je preko 2800 zaposlenih i oko 800 članova porodice praktično učestvuju u tom paketu. Prepoznali smo potrebu da radimo na poboljšanju zdravstvenog stanja naših zaposlenih. 2 godine već imamo program sa sportskim centrom u Pirotu za korišćenje bazena, zatim teretane, wellness i svih ostalih pratećih aktivnosti koje su potrebne. U skladu sa postavljenim ciljevima organizovani su različiti programi. Škole iz Pirota i Babušnice predstavile su svoje ekološke projekte, a oni koji su imali najveći broj glasova dobili su podršku kompanije za realizaciju. Na glavnom štandu Tigar Tiresa prezentovani su proizvodi iz portfolija kompanije. Na štandu možete vidjeti proizvode iz našeg portfolija koji odgovaraju savremenoj evropskoj regulativi i strogim bezbednosnim standardima. U centralnom delu se nalazi takozvana film zona, gde na atraktivan način našim posetiocima pokazujemo kako garantujemo za kvalitet i sigurnost naših proizvoda, ali i dajemo preporuke za adekvatnu eksploataciju pneumatika. Nadam se da su naši saradnici, naši stanovnici Pirota i šire imali mogućnost tokom ove manifestacije dobiju osnovne informacije šta znači koristiti bezbednu gumu, šta znači skladištiti bezbednu gumu i naravno druge informacije koje su želeli da imaju u vezi globalne bezbednosti koja nam je potrebna u saobraćaju i šire. U takozvanoj zoni zdravlja posetioci su proveravali zdravstveno stanje na štandovima Doma zdravlja i Unika osiguranja. I ove godine gužva na našem štandu, vrlo je bitno da su naši sugrađani sve više zainteresovani za proveru zdravlja i za određivanje faktora rizika. Radimo skrining za depresiju, za kardiovaskularne bolesti, za šećernu bolest. Mnogo građana posetilo je manifestaciju. Najinteresantnije bilo je najmlađima. Odlično. To je stvarno, vidi se da je gigant. Gde je skup ljudi, to je dobro. Dobro da se ljudi druže. Crtala sam, dobila nagrade, sviđa mi se što se družim s drugarima. Centralni događaj bila je šetnja dobrote. Učestvovalo je oko 1500 građana. Mi već imamo projekat koji se zove Growing Together ili rastimo zajedno, Tigar Tires i Pirot, svi mi zajedno rastemo jedni sa drugima. U sklopu tih projekata koji se tiču bezbednosti, zdravlja, ekologije, osmislili smo ovu šetnju dobrote da prelazimo kilometre i zarađujemo zdrave dane za svoj život, a mi ćemo za svaki taj pređeni kilometar odvojiti određena sredstva. Kompanija Tigar Tires donirala je 1.000.000 dinara predškolskoj ustanovi Čikajova Zmaj za izgradnju igrališta u vrtićima Bambi i Lane. Agencija za bezbednost saobraćaja i Nacionalna vozačka akademija i ove godine učestvovali su u Danu zdravlja i bezbednosti. Posetioci su mogli da se u pijanoj sobi uvere kako alkohol utiče na reflekse i da u simulaciji čajanog sudara i prevrtanja vozila uvide koliko je važno bezbedno ponašanje u saobraćaju. Neiskusni vozači učili su osnove vožnje koristeći savremene tehnologije. Vatrogasno-spasilačka služba prikazala je vežbu spašavanja povređenog u saobraćajnoj nezgodi.